Dobro jutro Srbije, dobro jutro poštovani gledalci. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Haški tribunal kuca na vrata Srbije. Sa nama su naši dragi gosti, pre svega jedna divna dama, Vjerica Radeta iz Srpskih radikala. Dobro jutro, dobro nam došli. I Branko Lukić, advokat. Dobro jutro takođe. Dobro jutro. Guto, da li Hag kuca na vrata? Haški tribunal i dalje ne odustaje od srpskih rodoljuba. Da, baš su uporni, ali nešto im ne ide. Da, u poslednje vreme. Ne ide im u poslednje vreme. Ne ide im još iz vremena kad ih je Vojislav Šešelj... Kad je obavio onu eutanaziju. Zaista obavio eutanaziju i od tada Haški tribunal nema nikakav kredibilitet u srpskom narodu i mislim da je to najomraženija institucija danas u Srbiji. I hvala Bogu, pa je Šešelj otišao tamo, pa je bio tamo, mnogo je 12 godina, on bi rekao da je svaki dan iskoristio zaista kako on misli da je bilo najbolje, ali da nije bilo Vojislava Šešelja u Haškom tribunalu, danas bi Srbi recimo mislili da branjeni gospodina Lukića, slavni srpski general Ratko Mladić, stvarno jeste ratni zločinac, a nije već je srpski junak, zato što su ljudi kroz Šešeljev proces shvatili ko je Haški tribunal i ko su ti ljudi koji tamo postoje i rade. Oni su sad, zapravo, ima već možda i 2-3 godine da su oni počeli da šalju na privatne mailove nekim ljudima koji su imali nekakve veze sa izdavanjem Šešeljevih knjiga, kao da se negde nađu, da odu na kafu i tako dalje, i tu nisu imali nikoga ko je prihvatio takvo druženje i nisu našli, i onda su oni sad zvanično osumnjičili Vojislava Šešelja i još 7 saradnika njegovih, koji zaista nemaju nikakve veze sa tim zašto su oni njega osumnjičili, dakle, daktilografe, tehničke urednike, lektore, sve, znači, ljude koji su tehnički radili oko njegovih knjiga, a njega sumnjiče da je on otkrio imena zaštićenih haških svedoka. Dakle, on je ta imena o tim imenima, imenom i prezimenom o tim ljudima govorio kad je bio tamo. I oni su tamo dok je on bio u pritvoru, njega 3 puta gonili za nepoštovanje suda, zbog nepoštovanja suda, i on je osuđen na 4 godine i 9 meseci u Haškom tribunalu. I to je, naravno, proveo u pritvoru. To što je on objavio u svojim knjigama, ta imena, to je potpuno legitimno. On ili bilo ko drugi, proces protiv njega u redovnom postupku je završen. Ostala je još ova revizija koju će on podneti zahtev za reviziju. To je vanredni pravni lek. Ti svedoci ne mogu biti večito tajni. Dakle, oni su dolazili tamo da lažno svedoče. Njegov motiv je, to je rekao i u nekoj od emisija javno, njegov motiv je da ostanu svi upisani da ih se potomci stide. Jer treba da se stide nekoga ko je bio spreman da se proda Haškom tribunalu i da lažno svedoči protiv bilo kojeg patriote, jer su Srbi koji su tamo zatočeni skoro svi patriote. Bilo je i nekih vrlo malo koji nisu, ali dobro, sad nećemo o njima. I Šešelj je dobio poziv za 27. septembar. On je izabrao tim. On ide da razgovara s njima kao osumnjičeni, čekao možda optužnicu. Ima advokata Milana Terzića, još jednu njegovu saradnicu, advokat Mirjana, ne mogu da setim prezimena. I ja sam njegov pravni savjetnik. Ja sam diplomirani pravnik i šef sam tima za njegovu odbranu. Inače sam član njegovog tima od dana kada je on taj tim formirao. To je bilo pre njegovog odlaska u Haški tribunal. Ja sam zaista mnogo ponosna na činjenicu da sam bila u prvom sastavu tog njegovog tima za pomaganje pripreme odbrane. Mnogi su dolazili, odlazili i da sam to i danas dan. Jeste. Evo, mi imamo da malo upoznamo gledaoce upravo sa tim da je predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj odbio da bude saslušan u specijalnom sudu, da vi niste kao njegova pravna savjetnica mogli... On nije odbio da bude saslušan, nego nije želeo da uđe, da razgovara s njima bez njegovog pravnog savjetnika. Upravo to, jer vi niste mogli da uđete. Ajde da pogledamo prilog pa se vraćamo na razgovor.
predsednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj odbio je da bude saslušan u specijalnom sudu u Beogradu po nalogu mehanizma Haškog tribunala, jer, kako je rekao njegovoj pravnoj savjetnici Vjerici Radeti, nisu dozvolili da uđe sa njim. Šešelj je dodao da je, što se njega tiče, suđenje pravosnažno završeno i da samo on ima pravo na zahtjev za reviziju. Lider radikala dodao je da Hag hoće ponovo da mu sudi zbog njegovih knjiga. Kazao je da je njegov motiv da piše knjige sa haškim dokumentima bio da to ostane za istoriju, a upitan da li je prekršio neki zakon ili propis objavljivanjem dokumenata, odgovorio da postoje pravilnici u Hagu po kojima su zaštićeni podaci zaštićenih svedoka. To ne može večno da važi, važi dok traje suđenje, a kada se suđenje završi, oni sve te svedoke mogu da stave u kamion i vode ih da sakriju. Nisam ugrozio nikada ni jednog svedoka. Dok je kod Haradinaja 20 likvidirano, kod mene ni jedan ni šamar nije dobio, rekao je Šešelj, a preneo Tanjug. On je dodao da neće dozvoliti da mu plene knjige. Spremaju veliki proces, ako se ja naljutim, baš će imati veliki proces, kazao je Šešelj i dodao da on više nigde ne ide dobrovoljno, a da neće ići ni njegovi saradnici Vjerica Radeta i Petar Jojić. Upitan šta očekuje od eventualnog procesa, Šešelj je rekao novu komediju. Mehanizam Haškog tribunala trebao je da sasluša Šešelja zbog kršenja pravilnika tribunala u pogledu zaštite identiteta, zaštićenih svedoka i poverljive dokumentacije. Da. Da, evo, Šešelj je rekao da i njegov motiv da piše knjigu sa haškim dokumentima je bio taj da to ostane za istoriju presvega. Jeste, ali gospodine Lukiću, ovo osporavanje gospodinu doktoru Vojislavu Šešelju da ima pravnog savjetnika, koliko je to u skladu sa, čak i sa njihovim pravilima? Apsolutno nije u skladu sa pravilima. Čak i statut, što je zanimljivo, statut je njihov dokument koji reguliše materijalno pravo. Čak i statut u članu 18, dakle smatrajući to vrlo važnim pitanjem, kaže da svaki okrivljeni ima pravo da angažuje svoju pravnu pomoć po svom izboru. Dakle, to Markusen, tužilac ovaj što je sada bio ovdje u Beogradu, što nije prihvatio da Vjerica Radeta uđe kao pravni savjetnik doktora Vojislava Šešelja, po meni, je prekršaj pravila tribunala. Dakle, tužilac je prekršio pravila tim što nije dozvolio da doktor Vojislav Šešelj izabere onoga koga hoće da bude njegov pravni savjetnik i njegova pravna pomoć na saslušanju. Dakle, nije tačno da je Vojislav Šešelj, to mediji prenose, da Vojislav Šešelj odbio da. Ma nije Vojislav Šešelj odbio. Markusen, tužilac tribunala, nije postupio po pravilima tribunala. I naravno da Vojislav Šešelj, koji je po meni blistavi pravnički um, je odbio da učestvuje u takvoj svinjariji. Ja imam na to pravo. Vi onako provodite svoje voljno šta želite. Pa ne možete baš da rušite svoja vlastita pravila. A to su oni upravo učinili. I pravilnik o postupku i dokazima. Također, mislim da je član 42 predviđa to pravo okrivljenog da sam izabere svoju odbranu. Dakle, Markusen, da li ima nešto lično protiv gospođe Radete? Da li, ili protiv doktora Šešelja? Ili doktora Šešelja. Šešeljevim ponašanjem. Pa on je inače čovjek koji je danac, a onako ima vrelu krv, brzo plane. I on je, dakle, odvija se u zgradi naše institucije, tako srpske, u zgradi specijalnog suda. On ne dozvoljava da neko uđe u našu zvaničnu instituciju. Ko je on? A postoji dokument, može, izvinite, gdje piše ko sve može da uđe i da tu je i moje ime. Jeste, već je bilo predviđeno da se pojavi. Dakle, on svojim ponašanjem, svojim postupcima je narušio pravila tribunala toga sad mehanizma čiji je on tužilac. Treba da odgovara zbog nepoštovanja suda. Ja mislim da bi trebao da odgovara on za nepoštovanje suda. Da. Gospođo Radeta, čini se da poređenje sa srednjovekovnom inkvizicijom katoličke crkve, ovaj Haški tribunal ima puno dodirnih tačaka, ima smisla to poređenje. Ali čak i oni su posle 5 vekova priznali da su pogrešili u donošenju osuđujući presuda Giordano Bruno i Galileo Galilei, već da ih ne nabrajemo, i Koperniku. Pa ovi koji se zaklinju za ispravnost odluka koje je doneo Haški tribunal, čini se da se malo ranije raduju nego što treba.
Naravno, Šešelj je njih nazvao inkvizitorima, podsjećaju ih je po onim odorama još na prvom onom pojavljivanju. Na neki način je bio na statusnoj konferenciji, da, prosto plašio ih se, da, onako, na rogu šene i onako, delovali su strašno, kako da ne njemu. Čak i na njega koji je neustrašen. Njemu posebno, da. Stvarno jeste neverovatno da 2022. godine nekome padne na pamet da razmišlja o tome da bi trebalo i da može uništiti nečije knjige. Oni su tražili od ljudi, od štampara, ljudi koji su radili za novac po ugovoru, dobili tekst knjige sa CIP-om Narodne biblioteke, niti znaju šta je sadržaj, niti ih interesuje. Oni vide imaju CIP, to je njima uslov da mogu da štampaju knjige. Oni su od njih tražili. Tražili su od tehničkog urednika, kaže, mora da uništi Šešeljeve knjige. Pa kako? Evo kako. Oni su najobičniji kreteni. Jedni je glupaci, koji drugi izraz ne može čovjek za njih da upotrebi. Kako će sad štampar da dođe da uništi Šešeljeve knjige? Gde će da ih nađe? Kako će taj tehnički, kako će bilo ko koji neki izvršitelj Haškog tribunala, hoće li krenuti po Srbiji 100.000 knjiga Šešeljevih je samo u posljednjoj kampanji podeljeno. Izvinite, i da organizuje Kristalnu noć. Recimo, zaista neverovatno kako im tako nešto moglo pasti na pamet. Svašta im padne na pamet. Pa šta im je sve padalo na pamet, ni ovo nije iznenađenje, gospođo Radić. Pa nije, zaista, oni da, što kaže gospodin Lukić, maštoviti, ali u onom najnegativnijem mogućem smislu. Ima jedan ja odabrala posebno vezano za Haški tribunal i taj period, naravno, koji je iza Vojvode, da pogledamo, ako se slažete, gde je on izjavio zapravo o Haškom tribunalu, niste mi ni do kolena. Pa da pogledamo. I pokazao da je tako. I pokazao je, pobedio je. Da. Niste mi ni do kolena. Rasturih sve čega se dohvati. Niko mi ne može ništa. Razaram Haški tribunal u celini. Objavljujem imena zaštićenih svedoka na svom video sajtu, internet sajtu. Izazivam vas da me sudite i za nepoštovanje suda. Se 10 procesa protiv mene vodi. I ništa mi ne možete. Jer sam i moralno i intelektualno nadmoćni. Protiv mene leka nema. Samo možete da me ubijete. I onda će se i moj grob boriti protiv vas. Vi ne razumete uopšte što to znači. Razumete? Hvala. I radi zapisnika, hoćete li, molim vas, da se predstavite? Doktor Vojislav Šešelj, profesor univerziteta i najveći neprijatelj Haškog tribunala. To bi bilo to. To sve govori. Tako je. Ono što je činjenica, zaista, gospođa Radeta, doktor Vojislav Šešelj je bio spreman da za svoje ideje položi život. Bio i danas je, zaista jeste. Mogu da ga vole, mogu da ga ne vole, mogu, ali da ga poštuju ipak zbog te svoje priruženosti svojim idejama. Ajde, ja ne znam još nekoga, pa moram reći jedini od ljudi koje ja znam koji je zaista spreman da žrtvuje svoj život za svoje ideje i za svoje ideale. I to je zaista činjenica. A ovo vreme sad me podsjeti dok je trajalo njegovo suđenje. Ja mislim da je to bio period kad je srpski narod najmanje spavao. Pošto je RTS na drugom programu to prenosio sa odloženo i to je jako kasno, sećate se, pretpostavljam, svi počinjalo. Ali ni toga ne bi bilo da mi nismo tada sakupili u kratkom roku 1.200.000 potpisa uz peticiju, zahtev da se ta suđenja prenose. Da nisu bila prenošena ta suđenja, sve bi bilo drugačije, ne u odnosu na Šešelja, on bi bio ovo što je bio, ali opet u odnosu na status Haškog tribunala u srpskom narodu, u očima srpskog naroda. Gospodine Lukiću, vi ste advokat slavnog srpskog vojskovođe generala Ratka Mladića. Znamo da je u jako teškoj zdravstvenoj situaciji. Da li imate bar neku ohrabrujuću vest za srpsku javnost? Pa, već dugi niz godina general Mladić je u lošem zdravstvenom stanju. Mi znamo u kakvom je
stanju on bio kada su ga drugosrbijanci poslali gore u Haški tribunal. Bio je čovjek onako stvarno u lošem stanju. To se vremenom zbog njegove urođene te snage malo popravilo, pošto je po prvi put dobio neku vrstu medicinske pomoći koja po meni nikada nije bila adekvatna. Ali u zadnje vreme je baš ta pogoršanje značajno njegovog zdravlja. Dakle, mi stalno ukazujemo i na propuste koje pravi medicinska služba Haškog tribunala i kažemo da mogu da budu terminalni propusti. Dakle, čovjek može da umre i konačno su ga bili stavili u bolnicu. Sad su ga u bolnici malo digli na noge. Evo, malo je bolje, ne možemo da kažemo, ali šta to znači malo je bolje? Neće da umre. Eto, toliko je bolje. Jer je pre mjesec dana skoro bilo izvesno da mu je došao kraj. Ali također, kada su srpski heroji u pitanju, ponovo se menjaju i pravila. Gospodin Radita, bilo je pravilo da kada izdrže 2/3 kazne, da mogu da budu pušteni na slobodu. Da. Međutim, to kada su srpski generali u pitanju, to ne važi. Od njih se traži da priznaju krivicu, da se pokaju i da kažu, da, odnosno potpišu da to više neće nikada uraditi. Ako se oni ne osjećaju krivim, pa to je ono što praktično i povezuje tu srednjevekovnu inkviziciju s ovim tribunalom. Isto je to tražila inkvizicija u srednjem veku od osuđenika. Da li neko normalan može da pomisli da bi neko ko je proveo u pritvoru Haškog tribunala ne znam koliko godina, pa onda još koliko godina u nekom od zatvora u zapadnoj Evropi, prošao Golgotu, ni kriv ni dužan i stalno tvrdio da nije kriv, jer zaista nije kriv. I sad će taj neko da bi došao kući nekoliko godina ranije reći da ja sam kriv, da ja se kajem. Prvo, nisam kriv. Drugo, zašto se kajem ako ništa nisam uradio protivzakonito? I neću nikada više. To je zaista, to zapravo, evo, to su uslovi koje je nemoguće, koje nijedan častan Srbin neće ispuniti. I oni su toga valjda i svesni. Pa zato to i traže. Zato to i traže. Eto, kao imaju neke, evo, ispunite ovo, pa ćete kući. Ali heroji su to, nije im lako tamo gde su, ali izdržavaju. Pa zato se to meni čini, gospodine Lukiću, da su to u stvari tangente tačke sa tom srednjovekovnom inkvizicijom. Bilo je zaštićeni svedoka, tražili su od njih da se pokaju, da ih ne bi spalili, nego da ih drugačije liče života, da se pokaju i tako dalje. Pa to su izgleda preslikali iz tog njihovog zakona. Pa ja bih rekao da je to ipak nije bio glavni mainstream tog ponašanja tribunala, makar u tom segmentu. To je bila samovolja bivšeg predsjednika Adžiusa. Na to smo ukazivali više puta. A vidjet ćemo, dakle, da li će ova promijeniti? Sada ćemo da vidimo da li će ova nova predsjednica da se vrati na zakonito postupanje. Ono što je radio Adžius je isto bilo kao ovo Markusan sad što je uradio, nezakonito. Nije na osnovu pravila samog tribunala. Adžius je sve to tražio, i pokajanje i priznanje krivice, mimo pravila tribunala. Pravila tribunala tako nešto ne predviđaju. Ako neko hoće da prizna krivicu, ima pravo da to uradi tokom suđenja i bilo bi mu presuđeno mnogo blaže. Dakle, ljudi nisu na to pristali, smatrali su da nisu krivi i nisu se izjasnili krivim. Sada on traži izjašnjenje o krivici u toku izdržavanja kazne, što je apsolutno protivno pravilima tribunala. Imamo novu predsjednicu. Nadamo se novoj nekoj normalnosti, koliko gore može da se bude normalan. Gospodin Radeta, da se vratimo mi na ovo što je aktuelno i što jako interesuje i javnost u Srbije, ali i u Republici Srpskoj, to su predstojeći izbori. Kako ih vi vidite u Republici Srpskoj, ali i u federaciji? Srpska radikalna stranka smatra da je u ovim momentima, u ovim istorijskim okolnostima, da postoje četiri nacionalna pitanja koja moraju da objedine sve čestite Srbe. To je ne uvesti sankcije Rusiji, sačuvati Kosovo i Metohiju u sastavu Republike Srbije, pomoći Srbima u Crnoj Gori i sačuvati Republiku Srpsku. Sada su ovi izbori sutra i sada je zaista pitanje da li će opstati ili nestati Republika Srpska.
Republika Srpska će opstati ako pobede na sutrašnjim izborima Dodik za predsednika Republike, Željka Cvijanović za člana, srpskog člana predsedništva i na parlamentarnim izborima koalicija oko SNSD-a, u koju su inače i predstavnici Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, tako se tamo zvanično zovemo. Jer ovo što se nudi kao alternativa, to su kukavičja jaja koja se podmeću srpskom narodu, koju podmeće Zapad. Republika Srpska je sad svima nekako, svim srpskim neprijateljima meta, jedna od meta je Republika Srpska. Ali govorim o ovima sa Zapada. Ali, nažalost, oni su našli i u samoj Republici Srpskoj Srbe koji su spremni na izdaju. I to mora potpuno otvoreno da se kaže. A nema žita bez kukolja, ni naroda bez izruka. Tako je, tako je. Mi smo sinoć objavili jedan dokument. Predsednik naš je došao do tog tajnog američkog dokumenta. Objavili smo ga po društvenim mrežama, na YouTube-u i tako dalje. Vezan je za Jelenu Trivić. Jelenu Trivić, taj dokument je potpisao pomoćnik neke agencije američke i on kaže, obaveštava tamo svoje, da je on otkrio Jelenu Trivić 2011. godine na nekom kongresu u Beču, da je on tada video da je ona inteligentna, obrazovana i da je antiruski raspoložena, da ima nekih problema i sa kineskim investicijama, ali kaže nije to baš razumela, da je apsolutno prozapadno orijentisana, proamerički, i on kaže da bi u nju trebalo ulagati, da je ona ta koja bi dobro došla u tranziciji, tako piše, u toku tranzicije u Republici Srpskoj protiv, naravno, ovog režima koji ne odgovara Zapadu, tako su upravo i napisali u tom dokumentu. I zaista, nažalost, ima puno tih činjenica i za Šarovića, kako je ucenjen, i za Jelenu Trivić i tako dalje, ali samo je bitno da što je moguće više ljudi u Republici Srpskoj to čuje. Srbi u Republici Srpskoj mnogo vole Republiku Srpsku. Možda sad ovo, sad svako će reći, svako voli svoju državu. Ali verujte, ta ljubav Srba u Republici Srpskoj prema toj državi koja je stvorena na mladim životima, izgubljenim za Republiku Srpsku, je nešto što je nemerljivo. I oni, sigurna sam da niko ko bude čuo ovo i ko bude znao za tu činjenicu, neće glasati za nekog drugog nego za ove koji su do sada na vlasti. Dakle, možda Dodik ima mana, možda Željka Cvijanović ima mana, ali, znate, ima, ne bez možda, ali, znate, kad imate na jednoj strani ne znam kakve mane nečije, a na drugoj strani imate ga kao patriotu koji je pokazao da je spreman da se žrtvuje za Republiku Srpsku, onda se sve drugo stavlja po strani, ovo je najvažnije. Važna je također i činjenica da je potpuno otvoreno Dodika podržao predsednik Putin. Sedeo je pre nekoliko dana s njim. I premijer Orban. I premijer Orban. Mislim da cela Srbija zapravo podržava Milorada Dodika, Željku Cvijanović i listu oko SNSD-a. Mi smo juče izdali saopštenje na tu temu. Želeli smo, dakle, da slabo su to mediji u Republici Srpskoj, neki su preneli, ali smo bar po društvenim mrežama to širili i tako dalje. Jednostavno, jako nam je stalo do Republike Srpske i zato jer u Republici Srpskoj je mnogi od nas, nevezano da li neko ima poreklo odatle, ali prosto mnogo ljudi se tamo borilo, mnogo ljudi je izginulo. To je velika, Republika Srpska je velika pobeda. Da li je moglo biti bolje? Moglo je. Da li smo mogli dobiti više od 49%? Mogli smo. A moglo je i gore. A moglo je i gore. Ali dakle, sad imamo to što imamo i to moramo čuvati po svaku cenu. Zato pozivam sve Srbe, ne samo u Republici Srpskoj. Mnogo je u Srbiji
ljudi koji žive ovde, koji imaju pravo da glasaju. Sve ih molim da glasaju i da glasaju, dakle, još jedan put da ponovim, Milorad Dodik za predsednika Republike, Željka Cvijanović, član Srpskog predsedništva i parlamentarna lista koalicije oko SNSD-a. Gospodine Lukiću, često kad su izbori u pitanju i kada imate neke neopredeljene birače koji jednostavno ne bave se geopolitikom i ne ulaze baš u suštinu neke političke događanja, ali im glavni indikator bude ko je protiv kojeg kandidata. Da im to bude indikativno i za njega glasaju. Ako je protiv tog kandidata neko koji je zlo naneo Srbima, pa i bombardovao 95. godine, pa im sve i do današnjih dana čini što nije u interesu, pa to možda bude vrlo indikativno za one koji baš nisu u potpunosti opredeljeni. Ja mislim da je srpski narod jako osvešćen i da zna šta se iza brega valja. Dakle, nije lako ovom narodu sakriti, nije mu više lako prodati neke šarene laže. A ima i iskustva. Ima iskustva, naravno. Na kome je praktikovana tvrda američka moć. Teško na tome sad prolazi meka moć. Dakle, ako smo vas bombardovali, teško možemo da vas lažemo. Mi smo vama prijatelji. Meni je jedna izjava Stoltenbergova iznenadila kad je rekao NATO pakt je prijatelj srpski. Da. Ja ne znam, rekao, kada smo mi to postali prijatelji, kad su nas bombardovali ili posle toga. Kakvi su nam tek neprijatelji ako su nam oni dakle, prijatelji? Mislim da srpski narod zna i da je svestan. I što, kao što je gospođa Radeta rekla, Dodik ima mana, pa svi imamo mana, nije niko bezgrešan. Ali, ukoliko igranje u kolu sa đavolom donosi nesreću nekome, ja ne bih preporučio da se sutra će da se to obije ljudima u glavu. Ukoliko uzmu tu američku struju, vrlo brzo bi bila krenula totalna propast Republike Srpske. Jer ne bi moralo više da se nameće, jer bi se prihvatalo. Samo bi se tražilo, a agenti prihvataju. I više ne bi bilo pritisaka, naravno. Jer bi na sve pristajalo. I takvom politikom vrlo brzo bi se urušilo sve ono što je Republika Srpska uspela da sačuva uprkos ogromnim pritiscima u posljednjih 30 godina. Jer prvo rat, pa onda pritisci sa zapada, ipak je uspeo veliki deo tih prinadležnosti državnih da se sačuva, što i pripada na osnovu Dejtonskog sporazuma. A vidimo da sam Englezi sami i Amerikanci napadaju taj sporazum koji su sami stvorili, tvrdeći da se on razvija. Dakle, nije nešto u duhu sporazuma. Nema u duhu, ima ono što piše i što ne piše. Ono što piše mora da se poštuje. Na tome Dodik insistira. A oni hoće da kažu, jeste, to smo vam dali jer smo morali da bismo vas u tom momentu prevarili. Sad više ne moramo to da radimo, pa ćemo i to da vam uzmemo. Eto, takva je otprilike situacija na terenu. Da, jeste. Pa, vezano za, evo da završimo polako, imamo i uskoro i Skype uključenje gospodina Dragana Markovića Palme iz Egipta, pa malo čujemo i njegovo mišljenje kako to idu srpski odnosi sa Egiptom. Naravno, videli smo i na državnom nivou, na najvišem državnom nivou i posetu koja je bila u, eto, predno, ja mislim, mesec dana da ima već skoro. Ali, da kažemo, dobre stvari se brzo zaborave, a loše se stalno ističu. Vezano, da malo razuverimo naše gledalce, vezano za ovu situaciju oko Haškog tribunala, generalno tu nema nikakve bojazni od, na primjer, ponovnog izručenja. To je predsednik je rekao, niti postoje zakonski okvir. Nema zakonskog, naravno. Ima već sudska praksa, naš sud je već odlučivao o tome, tako nema nikakvog. To se i ne dovodi u pitanje. Nema ništa od toga, naravno. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Evo, ja bih samo još jednu rečenicu. Mi smo kao stranka juče izdali jedno saopštenje i nekako čini mi se da to treba da se čuje u javnosti, pošto sve više ima nekih tako analitičara koji dolaze pa sad nešto plaše, ne znam ni ja, čim ovaj narod. Mi smo juče izdali saopštenje, čestitali smo hrabrom ruskom narodu u ove četiri oblasti, povratak u otadžbinu, čestitali Putinu na uspešnom oslobađanju ruskih zemalja i ruskog naroda i naravno poželjeli da se uspešno i što brže sve to završi. A mi Srbi i Srbija da se što više približi Rusiji,
ne samo zbog ove zime koja sledi, nego i svih budućih zima i leta. To nam je spas za opstanak države Srbije. Hvala vam puno. Hvala još jednom. Pa se vidimo sledećom prilikom. Hvala vama. A sa nama je gospodin Dragan Marković Palma, predsednik Jedinstvene Srbije, Guto, koji nam se javlja iz Egipta upravo onako kako je i obećao prošle nedelje ovde kod nas u studiju.